Dobro jutro. Ja ga ne čujem, ne znam. Filip Maksimović proveo svojih prvih mesec, dva dana koliko smo živeli ovde upravo na opštini Zvezdara i pošto konjarnik, pretpostavlja se da su tu bili nekada konje, a moje ime je Konjoljub, onaj koji voli konje, neko ko voli najviše svoje stanovnike i svoje žitelje opštine, to je upravo predsednik opštine Zvezdara, gospodin Vladan Jeremić, jutro sa nama, iza nas, velike mašine, veliki radovi, predsedniče, dobro jutro, divna dešavanja danas, da kažem, jedna izuzetno, izuzetno velika i divna ideja koju sprovodite u delu. Upravo tako, dobro jutro i moram da kažem zaista da sam presrećan što evo danas svi zajedno prisustujemo početku radova na rekonstrukciji dečijeg igrališta, košarkaškog terena, kutka za miran odmor, staza, stepeništa. Dakle, Konjarnik je inače jedan od najlepših delova opštine Zvezdara koji obiluje sa ovakvim parkovskim površinama, dečijim igralištima, ali nekako kako je naselje nastajalo, tada su izgrađene sve te stvari i nekako naravno bilo je i logično i potrebno da se krene sa renoviranjem. A ovo je posebno dobar primer jer inicijatori ovih radova su zapravo bili građani Konjarnika, kojih je samo deo, inače ih ima ukupno 1000 koji su svojim potpisima u okviru peticije inicirali da gradska opština Zvezdara kao karika u tom lancu naiđe na podršku i razumevanje grada Beograda, odnosno sekretarijata za komunalno stambene poslove i da evo, hvala Bogu, danas prisustujemo ovim radovima ovde. Mi se nalazimo u Olge Alkalaj 20 i da kažem kod broja 18 i kažite nam za kraj kada će biti završeni radovi i kada se stanari mogu radovati novim terenima, parku, klupama i svemu ono što će ovde biti. Tako je, ovo je jedan od najvećih, da kažem, poduhvata kada je reč o aktivnostima ovakvog tipa. Vidite, tu je priličan broj kvadrata koji će biti uređeni, tako da rok za završetak radova je kraj aprila naredne godine. Ali sam siguran da će svi onako sa nestrpljenjem čekati to, a onda da uživamo u skladu sa potrebama. Luki Rakol ispred televizije Pinki Novog jutra, veliki pozdrav za sve stanare Konjarnika upravo ovde ulice Olge Alkalaj i naravno naše najdraže gledalce svako jutro. Studio. Hvala ti, najdraži Filipe. A u naredno...